Meni iskreno žao, brate, što dečko sluša 3 meseca da je pejder. Znaš, trebamo budemo malo realni. Me ide neko govori kuro, 3 meseca. Treći dan bi ga u glavu, znaš, refleksno. Znaš, nije svači prav toleranci isti, on je jako tolerant. Pa tako? Sluša to od kad je krenuo pričati s Brendom. Pa realni da budemo. Lamurčino. Čekaj, da ne pogrešim. Kada kremen grešnjen i kad njena ruka znali za moj dvoj. Gde ćeš moja? Zapušaj. Boga mi dobro sam se našminkala. Zavisi mi ja tu od koje kakve klošarke. Znaš kada će da dobije. Pa nisu moje haljine s buvljaka. Da ti kažem, svaka druga kreatora. Gdje sve vidim neko kada druga kreatora što tvoje. Ovo je... Anđela, kako izgledaju oči? Je li okej?
Ne znaš. Kako je kvarno malo. Kako sanju Sofiju? Jo, Marko, Marko počeo da sanje. Ma kako je? Neki Toni. Toni. Jo, crni Marko, je moguće. Počeo si. A? Jo, Bože. Hoću uzmem sobom. Kreće svađa kod Lopaćenika u sobi. Evo, kreće svađa za novu godinu. Za svaki dan oni. Što se ljuti, ja bi još šminkala. Koliko to vezi ima šminkala, a meni kad sam bila s Marko Markovića. Ne, nije, ne šminkala, ona kazala na prošli put. A što? Ne znam, ti ste sad lepi šminkala. Ne, jesam, ali... A ne znam što je prošli put se ona kazala. Ne, pošto imamo nizite. Highlighter. Highlighter. Eto, Filip. Moram da ga budem ubićima ako ga ne probudim. Ne bukvam. Če, koliko sati? Joj. Ja samo tako misliš. Iskreno, Maja, mislim da, da ne treba da... Da ne treba ni ovaj budu u stanu jadnicu, mislim. Koliko god mogu da ti tamo veliš vam da, da se tkačeš. Da si mu najdraži od svih da. Da ga najviše seksom, to značiš da. A da emocije, a da, ali da baš nema emocije, eto. Ma nego šta nego me voli, nisi ti čuo jutre. Ja ne znam šta ti vam priča, stvarno. Ne mogu da uđem u to. Ali ja ono što čujem za crnim stolom, ja ti to kažem. A gdje je za crnim stolom? Aha. Pokušavam da shvatim. Ja im kažem, nema mnogo hrane, ljudi, da znate. Nema mnogo pića, se natimamo. I kaže Sanja, što on znao, nema noćare čarovi. Ko kaže? Sanja. I Petra krene nešto da je kao kako si nisko pod bola, bla, bla, bla. I ja samo kažem, izvinite me, ali posle seksa ide kupanje, ne puši na cigarete, puši oni. Ko?
Neco, ti si mnogo bezobrazan nekad prema ljudima koji te vole, ti se ogrešiš. Šta... Sanja se ponaša obrazno za mene. Dobro, ali ti se ponaša bez veze. Ne, ja tebi kažem da bi ti otvorilo oči. A nema veze, ne može mi kaži mi svađa, može mi kaži pa mene poliva smećem. Polio sam te zbog Jelene Golubović. Ne postoji osoba zbog koje bi ja tebe polila. U tome je razlika, znači ne znam. E, pa kad je ti turiraš, e, u tome je razlika. Kada veze ima? Pa turiraš je martacinila psihički. Ja znam čovječe, znam si me ti pole smeći, pa ne bi se vratila. A svaćiš ti na kraju da te najviše vola čovjek drugi. Da, ja kažem, ne bi se ja više... Svaćiš ti na kraju kada kaže... Kada... Normalno. Svaćiš ti na kraju da te najviše tvoj drug neca vola. Najviše. To je danas što sam ja rekao, danas te pljuju ispred mene, ja kažem, slušajte ovako. Ja Maju volim, ona moja drugarica. Ja ću njoj uvijek da ukažem na moju grešku. Te, koga voliš? Maju. Mariković? Da. Da me zajebavaš? Ja kažem, ja Maju volim, ona je moja drugarica. Pa kako? Ali. Ja ću njoj uvijek da ukažem na njene greške, a na najbrutalniji način. Ali to što ona neće da ih primi srcu, to je već druga stvar. To je već druga stvar. Ne, šta da pričaš, Maj, pusti. Sam odlučuje da će da se blamira ili ne. Da tako, Majče? Znači sad ti da kažeš, Maja, ej, nemoj to da reći, bole te kurac. Ona devojka sama zna šta će da radi. Sad će Maja da kaže, bravo, takvu pecu ja volim. Nije, ja vas volim, pa vas volim. Volimo i mi tebe, Maju, ali ja bih da neću da pričam tome. Ja bih ga malo bilo krivo ovaj dan, razumeš, baš mi bilo krivo. Da, Majo, ja te ne bi radi osobi koju ne volim. Kako ne? Stira put? Šta? Ja bi to i slađu radio kada bi me iznervirala onako da srži. Pa dobro, ali samo to je Maja. Ali da li nekad odvolio Maju da čisti nekad? Ne. Ali vidiš kako sam probudio tebi dobro. Kako sam probudio dobro osobinu, ono si krenulo da čistiš. Makita, ne pa... Staviš pod tebi neki deo, staviš da zrasi. Da. Dobro. Pa ne. Meni je to malo tumač. Daj mi je tvoju četku i nemoj ti je pričaš da je tumač, da ti je dečko jebate on. Evo ga i... Slađo? Molim. Gde je on? Ne znam, pa valjda vi znate. Može da se li pipa on? Na cilu bi pismo, ne. Može da stigne večeras? Ne, sutra ujutru.